Negde je posle pola 11. Jelenski skok, tako zovu, da li ovo brdo gori ili ovaj kraj, to mi je Mila malo pre rekao. Ja sam ovde bio sinoć, pa Boga mi od 8 do 9. Ovde su radili Era Trans i Srđan Minić, jer je njih dvojica vlasnici ovih firmi. Uspeli su da saniraju ovaj deo puta. Evo da pogledate. Taj deo puta koliko da se prođe, jer je odrom bio pa još metar na levu stranu. Ovo je sad urađeno privremeno. Malo pre se momci koji su krenuli vratili, jer kažu da ovde tu ne može proći. Kada teče ova voda, valjda će još nešto da se radi. Eto. Toliko odavde. Iza mene je Suva planina, obronci Suve planine. Predivno je vreme za šetnju, ali nije za uživanje. Za one koji ne znaju, ja sam nešto pao. Toliko odavde. Ovo je za filmove Stravi užas.